A još jedan put moram da se zahvalim gradonačelniku i celoj gradskoj upravi koji su nam zaista izašli u susret i omogućili da maksimalno možemo da iskoristimo sve potencijale Soko Banje, od školske sale, akvaparka, prevoza, svega onoga što nas je zaista vezalo ovde i omogućilo nam da, da zaista možemo da radimo na najbolji mogući način. Moram da kažem da smo se zaista osetili kao kod kuće. Vreme nam je proletelo, što je pokazatelj u stvari koliko nam je bilo dobro. Ovde u Soko Banji imate veliki problem, a to je da su ljudi nasmejani, da su izuzetno gostoprimljivi. Povezali smo se sa svima, ja obzirom da dolazim iz malog mesta, ovde se svi poznaju. Tako da je meni dodatno s te strane apsolutno sve bliže. Kad se pomenje Soko Banja, ja se zaista osjećam kao da sam svoj na svome. Deca su to osetila. Mi smo imali ove godine 780 dece sa strane, plus 60 dece iz Banje, znači ukupno 840 dece. 35 zemalja sa svih kontinenta sveta, čak i iz Afrike. Imali smo ukupno 30 trenera po smeni, što govori o ukupnoj cifri od 1000 učesnika kampa. Mislim da su ljudi koji su sedeli ili bili na šetalištu mogli da vide samu organizaciju, duh ljudi, oni koji su dolazili do sale mogli su da vide kako se radi, šta se radi. I mislim da smo doneli jedan novi kvalitet u Soko Banju koji treba da ostane i da stimuliše oni koji budu tu da nastave da rade kvalitetno. Sve ono što smo doneli, sve rekvizite, oni ostaju u Banji, tako da će deca iz Soko Banje moći da rade i da treniraju apsolutno na najbolji mogući način. Šta je to najupečatljivije u Soko Banji što ste vi doživeli i što ste mogli da vidite? Pa upravo ono što sam rekao, gostoprimstvo. Priroda koja je nestvarna, ne samo župan plaža, ne samo tri kaca, šest kaca, ne samo Pećina ili Sokograd, ne samo etno selo Narodno, nego apsolutno sve ono što se spojilo u jedno, a to je da vam učini zaista boravak u Soko Banji najprijatniji moguće. Ja imam dosta mesta na koja idem, obišao sam jako puno mesta na svetu, ali jako malo mesta na svetu ima sve u jednome kao što ima Soko Banja. Obično tu nedostaje ovo ili nedostaje ono, ili ovde zaista ima sve. Mi svi smo komentarisali, ljudi, prošlo nam je 35 dana kao dlan od dlan. I siguran sam da ćemo uspeti da se dogovorimo da i sledećih godina organizujemo kamp ovde. Neke preporuke možda za sledeću godinu? Pa znate kako, ja očekujem ove godine 60, sledeće godine 100 dece iz Soko Banje.